Sa nama je Jaka Blažić, košarkač Slovenije. Sigurno da sada da je teško govoriti. Kako se osjećate? Jako intenzivna, teška utakmica. Videli smo i Luku Dončića koji je u više navrata reagovao kao tribinama. Ma da, vrlo emotivna utakmica. Svi smo želili pobediti i ući u polofinale, ali Kanana bila danas u dobrom ritmu od samog početka. Igrali su čvrsto odbrani i slomili nas u drugom poluvremenu. Tako da mogu da čestitam našim momcima, pošto su svi dali sve od sebe i to je sve što možemo očekivati. Tako da. Svakog velikog turnira se komentarišu sudijske odluke. Da li bi želeo o tome? Ma, ne bih želeo pričati o tome, ali videli ste, svaki koji gleda utakmicu danas je video, tako da ne bih pričao o tome uopšte. Razočaran si sigurno nakon želeli ste polufinala. Pa ja, mislim, na poluvremenu je bio 50-50, bili smo tu sa njima, na kraju izgubili, ali borili smo se, to je najvažnije, tako da želim sad evo da dobije Srbija u polufinalu i da navijemo za njih. Hvala ti mnogo na ovim lepim rečima i naravno mnogo sreće u nastavku karijere. Najlepše hvala. Hvala.